Kad će streamovi sa najjačim pogledom? Olga Bake! Ljudi, jeste primetili kako je Gordonito pobegao iz čata, brate, kad smo spomenuli problem? Kad će streamovi sa najjačim pogledom? Olga Bake! Bake, prozivaš Gordonita, evo ga Gordonito, ome ispod tebe, sad će da vidi. 8 traka na autoputu, haos je lagani udarac, bude, ali pazio sam. E, pa mislim da, prestrojavanje, iskreno svaka čast kako ti tamo voziš. Svaka čast. Ja bi se vrte skeljao. Kaže Baki, ups, šalio sam se ja malo poz. A vidi ga, Sane, si ga vidio što je odmah ispod. Odmah iznad Gordonita. Isprozivo Gordonita za najjači pogled, Gordonita odmah ispod njega i sad se izvinjava p***a. Sa probnom vozim. Ne, mani sa to. Hoćeš da mi kažeš da voziš 370 konja, koliko već ima Mercedes u Srbiji sa probnom. Može neko da ga prijavi, moram svaru. Ti još imaš probno, ja sam mislio, pa dobro, da, realno. Kamu bio beš 18. rođena, 20. 21. Sutra kad ga prijave. Jo. Ljudi, jeste primetili kako je Gordonito pobegao iz čata, brate, kad smo spomenuli probno. Jo, majko, mi hoće se ubijemo njega. Ne, nemo me jebati. Lik je pobegao. To je Goldi. Javi se. Nemo si p***o sad. Nije vajda, man.